mi kao lokalna samouprava koja je i nosilac projekta zajedno sa preškolskom ustanovom i sa Ministarstvom prosvete smo danas održali taj radni sastanak vezano za sredstva koje smo dobili u iznosu od oko 5 miliona dinara za opremanje prostorija koje će u narednom periodu biti i koje će pohađati deca od 1 do 5 godina koje u ovom trenutku znači nemaju mogućnost da redovno pohađaju preškolsku nastavu, to jest da idu u vrtić. Tako da ovom opremom će sigurno ćemo sigurno obezbediti dobre uslove i za takvu kategoriju dece, a naravno da je cilj i ovog našeg uključivanja, a i generalno opremanje ovakvih prostorija, da i takvu decu koja su, da kažem, ili roditelje u težoj materijalnoj situaciji, da mogu svoju decu da na adekvatan način sprovedu kroz taj preškolski program uz pomoć preškolske ustanove i vaspitača koji će svakako pratiti rad te dece u samim ustanovama. Naravno da smo kao i svaki put veoma aktivni i raspoloženi da pomognemo, pogotovo kada se radi o bilo kom projektu, a da je vezano za decu, da li je to preškolski uzrast, školski uzrast, tako da ćemo i ovog puta sigurno nastojati da i u narednom periodu, konkretno što se tiče preškolske ustanove Čukajova Zmaj na teritoriji čitave opštine Smederevska Palanka, da budemo maksimalno uključeni i da gledamo znači, na svaki mogući način da poboljšamo njihov boravak u vrtićima na teritoriji naše opštine. Jedan od najvećih projekata za koji smo do sad konkurisali je projekat pri Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Mi smo odradili kompletan projekat već prošle godine, tiče se opremanje centralne kuhinje, vešeraja i pekare. Znači, to je nešto što je, siguran sam, da je jedan od najvećih gorućih problema u, da kažem, poslovanju same preškolske ustanove, a to je svakako centralna kuhinja koja nije obnavljana više od 25 godina. Tako da mi smo prošle godine uspeli da odradimo kompletan projekat. Šta to znači? Znači da taj projekat podrazumeva znači, kompletnu rekonstrukciju samog objekta centralne kuhinje, kompletnu rekonstrukciju vešeraja i kompletnu rekonstrukciju pekare što se tiče građevinskih radova, a što se tiče opremanja podrazumeva znači kompletno opremanje najsavremenijom tehnologijom, to jest uređajima i aparatima za spremanje hrane. Tako da mislim da smo konkurisali, ne mislim nego znam sigurno, znači ukupna vrednost projekta je 42 miliona dinara, što siguran sam da nikada do sad niti je konkurisano, niti je lokalna samouprava uspela da izdvoji tolika sredstva za opremanje ovakvog projekta ove namene. Tako da u razgovoru i sa ministarkom državne uprave i lokalne samouprave imamo veliku podršku pre svega Vlade Republike Srbije, resornog ministarstva koje je zaduženo za ovaj projekat i ja sam siguran da neću pričati ništa unapred, ali sam siguran da ćemo vrlo brzo izaći sa konkretnim informacijama i u medije vezano za konkretno taj projekat. I to ako bude prošlo, znači uspećemo da krenemo u rekonstrukciju centralne kuhinje preškolske ustanove Čukajova Zmaj. Znači uložit ćemo preko 40 miliona dinara, što naravno će sigurno, ne sigurno, nego 100% poboljšati pre svega uslove rada u centralnoj kuhinji, zatim obroke koje će sigurno ljudi koji se tom delatnošću bave u kuhinji uspeti da spremaju na mnogo bolji i brži način i siguran sam da će pre svega kako sama deca, tako i roditelji biti zadovoljni samim obrocima i tom nekom novom tehnologijom i svim tim standardima koje mora da ispunjava jedna takva kuhinja, tako da smatramo da problema ima i dalje mnogo, znači nama su generalno znači, svi objekti na teritoriji opštine Smederevska Palanka što se tiče konkretno vrtića
zreli svi za rekonstrukciju. To ćemo raditi u narednom periodu, ali mislim da moramo da krenemo od ovog najvećeg problema, koji je, siguran sam, za svakog roditelja jako bitan, a to je šta je ono što njihova deca ručaju ili uženjaju tokom dana u vrtiću, tako da mislim da je to jedna od najbitnijih tema i mislim da je to jedan od najbitnijih projekata koje ćemo ove godine, siguran sam, ako Bog da, realizovati. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja sprovodi projekat koji se naziva Inkluzivno predškolsko obrazovanje i vaspitanje na teritoriji Republike Srbije, u skladu sa potpisanim sporazumom o zajmu između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj. Na osnovu tog sporazuma, opština Smederevska Palanka dobila je grant u iznosu od 4,5 miliona dinara za projekat koji treba da se realizuje 33 meseca. Cilj ovog projekta je unapređenje dostupnosti, kvaliteta i uslova predškolskog vaspitanja i obrazovanja za svako dete sa naše teritorije, opštine i od momenta rođenja do 6,5 godina starosti, kada u stvari ulazi u školski sistem. Nosilac ovog projekta je opština Smederevska Palanka, pa samim tim Odeljenje za lokalni ekonomski razvoj koordinira čitavom realizacijom projekta zajedno sa partnerima, a to su predškolska ustanova Čika Jova Zmaj, Centar za razvoj romske zajednice Amarod Rom kao nevladina organizacija, Centar za socijalni rad i Crveni krst i Smederevske Palanke. Svaki od ovih partnera ima niz svojih aktivnosti koje treba da sprovede u toku 33 meseca, a mi smo sa realizacijom projekta započeli jula 2020. godine i danas ćete imati prilike da vidite neke od rezultata tih aktivnosti. Svi u vrtić, vrtić za sve, namenjen je deci iz društveno osetljivih grupa, zatim deci iz porodice koje koristi neki oblik, znači, socijalne zaštite, deci iz socijalno nestimulisanih sredina, deci koja su predložene od centra, tako da tu u ovaj projekat ući će deca od godinu dana do 5,5, koja nisu obuhvaćena sistemom predškolskog vaspitanja i obrazovanja i njihove porodice. Cilj ovog projekta je unapređenje dostupnosti predškolskih programa za decu iz osetljivih grupa, pravičnost o ostvarivanju jednakih mogućnosti za učenje i razvoj dece iz osetljivih grupa, obezbeđivanje podrške porodica i porodicama za razvoj roditeljskih kompetencija, a zadaci ovog projekta su ostvarivanje jednakih mogućnosti za učenje i razvoj dece iz osetljivih grupa i da im obezbedimo podršku, što je od bitnog značaja, znači, roditeljima, da bi mogli da učestvuju u ovom projektu i podizati nivo kapaciteta institucija i organizacija koji su u okviru jedinice lokalne samouprave. Znači, ovaj program se realizuje u predškolskoj ustanovi, u vrtićima Petar Pan, Plavić Uperak, i imamo jednu grupu koja će se organizovati u Cerovcu i obuhvatit će okolna sela, to su Bašin, Mramorac, Pridvorice i Vodice. Tako da tu u tom projektu učestvuju, znači, deca od godinu do 5,5 i broj dece je od 18 do 20 dece, tako da su se roditelji već počeli uključivati u taj projekat i počeli smo već mapiranje. Ono što smo mi odradili već u ovom projektu i što smo obezbedili sredstva za našu ustanovu, to su od velikog značaja. Mogu napomenuti da predškolska ustanova dominira, znači, digitalnim tehnologijama, tako da imamo 3 interaktivne table i 3 laptopa sa operativnim sistemom. Zatim smo odradili 3 radne sobe, znači, od adaptacija tih soba, kupljen je nameštaj i didaktički materijal, znači, kompletna opremljenost tih soba da bi se realizovale te aktivnosti. Kao što sam rekla, program realizuju vaspitači predškolske ustanove i imamo koordinatora koji će voditi sve te programe. Verujemo da će ovaj projekat doprineti izjednačavanju mogućnosti, znači, za učenje i razvoj dece koja nisu uključena u sistem predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Amarod Rom je partner na ovom projektu, a mi inače već 10 godina radimo sa, pružamo podršku romskoj zajednici. Naši prioriteti su zdravstvo, obrazovanje, stanovanje i zapošljavanje. Obzirom da je naš kadar, naši volonteri u organizaciji su većinom vezani za obrazovanje, imamo pedagoškog asistenta, vaspitača i nastavnike, fokus našeg rada sa romskom zajednicom je ipak obrazovanje.
S tim u vezi, naš kadar je išao na brojne obuke i konferencije i došli smo do zaključka da je rani razvoj dece jedna ključna karika u inače razvoju ličnosti, kasnije i integraciju u obrazovni sistem. Tako da nam je jako drago da smo partneri na ovom projektu, jer je on vezan za rani razvoj dece i integraciju romske dece u vrtiće naše. Tako da naše aktivnosti su u projektu brojne, mi učestvujemo u kreiranju samih aktivnosti i sprovođenju i pružamo podršku drugim partnerima vezano za podatke o romskoj populaciji, o deci, takođe vršimo mapiranje za upis u vrtiće. Jedna takva akcija je bila sprovedena prošle godine, krajem 2020. a sada je u planu sledeća akcija mapiranja, jer naravno podaci se menjuju od godine do godine i smatramo da to treba raditi na redovnom nivou. Što se tiče samog projekta Vrtić za sve, svi u vrtić, kažem, jako nam je drago da takav projekat zaživi u našoj opštini, zato što ono što je jako, jako bitno nama je da postoje i drugi partneri, to je Crveni krst, naravno vrtić, Centar za socijalni rad i opština je koordinator projekta. A zašto? Zato što smatramo da ovom problemu upisa dece u vrtić treba pristupiti holistički. Mi smo to ranije radili, naravno već 10 godina radimo to, ali nismo mogli to da se time bavimo na jednom širem nivou. Znači, nije samo dovoljno otići i reći roditeljima upišite decu u vrtić, već je potrebno omogućiti uslove da upišu decu u vrtić. Naša želja je da ovaj projekat postane održiv, znači da se projektne aktivnosti ne završe samo završetkom životnog ciklusa projekta, već da i kasnije se ustanove određene, da kažem, mere, odnosno procedure i tehnike koje će se koristiti i u narednim godinama. Znači da romska deca budu i u narednim godinama potpuno uključena u rano predškolsko obrazovanje. Ovom prilikom se zahvaljujemo roditeljima, partnerima na projektu i opštini na saradnji i hteli bi da ispred organizacije Marodom da poručimo našoj dečici Vrtići za sve, hajmo u vrtiću.